Ha? Šta ima kod tebe, Sanele? Šta se dešava? Jedim trešnje. Trešnje. Ja. I ja volim trešnje. Ovo je majka Esma išla, brat. Meni. Ko? Majka Esma. Gde ti je majka? Od stoli. Gle kako mu tamo, kako me poliva ovaj čovjek. Možda majka leći. Pao je šećer. Evo, pozdravljate, šta te briga? Kaže, samo da pozdravim ovu gloginju. Koliko ti godina imaš, glogi? 28. Pa sine, mogu ti sad nešto baš ozbiljno pitati? Ajde, pitaj. A voš da mi ozbiljno odgovaraš? Ja uvek ozbiljno kažem. Da, imaš li roditelja? Što to trebam u lajvu da kažem, ne pričam o tom. Pa ne mogu to na drugo pitanje pitati. A zbog čega me pitaš to? Pa jebi ga, nije mi jasno da se tako ponašaš, razumiješ ako imaš. Ja se ponašam tako što se zezam, apsolutno me ne interesuje. Pa znam, ali evo, moje, sine. Moju privatnost i porodicu apsolutno ne želim niko da meša ovde. Koga ja imam, koga nemam, to ne. Neću sigurno da pričam u lajvu i to je tako. Dobro, dobro, ali da onim starim didom si ti zezaš, to je baš malo. I ne znam, otkud majmun stari da tu dođe i da vadi to. Znam ja da si ti voliš šalt, da ti ne misliš sve ozbiljno. To je sa Kikijem kad smo igrali izvadio jem. Jebemo mater onu ludu, eto sada ja. Kakav je to način, pa zna li onda ima djece tuđe na večer ukradnu telefone, leže pod jorganom i gledaju? Nema, očigledno da ne zna. Jesi ti sve našla momka? Bila. Jer ti si stvarno, ti si za kuće, znaš. Pa nađe on mene. Pa gdje živiš? U Beogradu. Na vodi? Ne. Gdje mi reći sada nešto, hej, ozbiljno. Je li skupo tamo u Beogradu na vodi? Jest. Baš? Recimo sad kvadrat stana, koliko je tamo? Jest, ne znam, ali mnogo je skup. Ne znam stvarno to. Da, Duki. Ali ne znam. Tamo sve ovi baš poznati, jel? Da, pa većinom, da. A ko mi piše, lako noć bebo, jebem ti bebo, ko je ovo? Ko? Šta ja znam, vidim u neki poruka dolazi. Pa imaš i dvarač. Ha? Dvarač. Gde su ti one silne cure? Kažu da je 15.000 kvadrat. Evo, pišu ljudi ovde. Čega? Kvadrat stana, 15.000 maraka, jel? 10.000 eura, kažu kvadrat. O, dobro, u meni treba 4 kvadrata, 40.000. Tapajte ljudi, pa šta hoćeš ti da živiš u Beogradu? Na vodi. Ja hoću na vodi, ne bi ja u Beograd, ja bi na vodi da budem tu. Ti da se seliš ovde? Da. Što? Zato što ću se kandidirati za predsjednika Srbije. A nema od toga ništa. Jebo svoju mater kad bi se kandidirao ako ne bi pobjedio ja u Srbiji. Šta je tebi s tim normalna? Pa teško. Srbija hoće da je El Pačor vodi. Da ti smatraš za sebe da si pametan? Prepametan. E pa zato nećeš ni pobediti. Vidjet ćeš ti. Kako ti ljudi pobeđuju? A tako ste vi rekli da neće pobijeti ni na TikToku, a ja 15. dan uzao metlu i pomeo sve. Ako smatraš da si pametan i da nisi lopov, Ilvana, hvala ti, onda nećeš pobediti da budeš predsjednik Srbije. Ovdje ja jesam u Srbiji, samo malo. Smatram da sam jako pametan i namazan i smatram da sam jako jeben lopov. Malo veći lopov od svih tih što vode državu. Samo taj svoj lopovluk ne koristim na sirotinji i običnom narodu. Ja svoj lopovluk guram gdje su lopovi.
I novom narodu treba vođa lopova koji misli na njih. Znači ja ću vas voditi, ali neću vas krasti, a sve ću drugo klepati. Tako da morate mi vi pomoći. Pokušaj, Sanela. Pokušaj. Ko da ti pomognu? Kako da ti ja pomognu? Pa eto tamo u tvom lajvu, koliko imaš ljudi? 830. Jesu stvarno iz Beograda ti? Boga mi, živjela sam u Austriji i Danskoj. Čekaj, ajde fanovi njeni, vi koji je pratite, dejo i vi napišite od srca, bi li ja pobjedio tamo? Eto, dej napišite vi od srca, svi. Nije ruži, Vidite. ljudi. Šta je? Kažu, čekaj sad, ja ću ti čitati iskreno. Ne, Piši, piši. ne, ne, da, bi, ne, ne, ne bi, da. Da, bi, nikad, da, eto, pa podeljeni su. Mamo im je Ljudi, veko. ruže, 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 ruže. Ajde da pobedimo Sanela nekad ovako. Pa, Sanel, što ja ti kažem? Ja za sebe mislim da sam prepametna, pa ne mogu da idem na neka mesta da pobedim. Ja možda bi pobedila isto. Ma nemaš ti pamet ni zašto, pomogu da. Imam i te kako. Ja sam doktor. Ljudi, mati, pa nema, šta koristi pamet ako nisi namazana? Ja i namazana i te namazana mi je još više nego pametna. Jes, koliko? 26 godina. 28. Jesu bila udavata 3-4 puta? Nikad u A životu. ti ne znaš ništa iću udavati. Pa kakve to veze ima sa namazanom ili Pa pameću? ima fine, ti res bila udava, ti bila bijena 24 puta. I Pa naučila bi. možda bi ja tukla. Pa, ti kako se ponašaš, kakav je tvoj stav, Dozvoljavaju da najprije, ubijaju muže, najprije da ti oni tuku. su za mene niko i ništa, oni su budale. Ne bi ja dozvolila da digne ruku na mene. Zavisi Pa kako se da postaviš. ljudi čekaju da ti dozvoliš da dignu ruku. Nek digne, pa tako Pa će da se oni, šta ti završi. misliš, oni kažu, hoćete dozvoliti da dignem ruku na vas? Ne, nego nek pokuša da digne, tako vidjet ćemo kako će završiti. E, gde ću uti, Allah, to putu, gde ću uti? Zašto? Pa s čim ćeš ti to dočekat sad, ja i ti, tu i ti me potegne živca? Duki! Pa Hvala sad. ti. To ti pa dobro, podignem ti živce. Pa jesi ti muško da te pitam ja, Sanel? I ti bi Jesu. digao ruku na ženu. Pa kako si muško ako kažeš da me potegneš? Nema, ja ti, znaš šta, odsečem ti kurac za 2 sekunde. Kraj, nemaš kurac, ja sam luda. Digni ruku, makaze, odmah. I u pravu kurac. I to je to. Pa ti vidi, ili digneš ruku ili nećeš jebati ceo život. Jel može tako? Ne kažem za tebe, nego bilo koji drugi muškarac. Odmah, direkt u kurac. Kao prvo, pošto sam jako popularan na planeti, zemlji, Ja sam. ovi su mi iz TikToka ugradili jednu aplikaciju, trenutno mi kurac povučen unutra, nemate šta osjeći. Kurac izlazi na 4 dvojke i 28 jedinica samo po potrebi. Zašto? Profesor, zašto ti kurac takav? Zato što neću da mi osjeću takve budale kao ti. Pa nikad se ne zna, možda će doći Imao neka sam tu druga budala. aplikaciju direkt ispod pupka, imam nešto ko mobitel i tu udaram te šifre kad treba izići, kad treba ući, to. Ja te pitam nešto iskreno, kad si poslednji put imao odnos? Iskreno. Prije nego što ću ući na ovaj TikTok na jednu 4 dana. Što? Za kim? Sa djevojkom sam. Imaš curu? Da. Koliko ste zajedno? 4 godine. A, pa dobro, ja sam mislila neka nova. Evo, Da vidiš. vidim, daj približi ovamo. Duki, ljudi, tapkamo svi, svi. Pa to ti cura, ona s tetovažama. Da. Viš, ja sam videla to na TikToku, ali nisam znala. Hvala puno. Ti nisi da mi je mrt. Ne bre, nije, ne izgleda staro. Pa dobro, jesi joj veran? Ja sam veran uvijek. To svi kažu. Ha? To svi kažu.
Ja ne kažem, ja... Ali misliš da ljubav može da dosadi? Ljubav. Šta ti misliš da je ljubav? Možda tvoj brat kaže šta je ljubav. Iskreno, ne mislim da je ljubav ništa. Iskreno. A da ti ja objasnim. Ajde. Sve što možeš da kupiš ne vrijedi ništa. Danas se ljubav kupuje tako da ljubavi nema. nema, pa lepo sam rekla ništa. Prema tome, nemojte misliti ako imate puno para i ako ste neki kurac da vas neko voli što ste taj neko. Ne, svi te vole iz Ne interesa i koristim, to je istina. to je žalosno. Ne prilaze meni baš tek, eto, oni mene vole. Ma i priđu iz koristi, iz ovoga, iz ona, bil me zapratio, bil me jebo, krepala krava, umrlo tele, treba brat na operaciju. A ima i dosta što priđu, poljube, zagrle, gdje slegi, to je to. Ali uglavnom, pare, ljubav i to je sve lažni sjaj, to ne traje dugo. Ne traje. To je istina. Ima ljudi koji se vole, poštuju, žive, tako ne Ali zanima to se ništa. varaju, nema od toga ništa. Ja A mislim da sve nije nešto je... kao što je bilo. Ljubav se izgubila, ne postoji više to. Tako i prijateljstva i sve otišlo u kurac, moj ti. Ma kakvi? Misliš da bi tebe voleli ovi na TikToku da nisi poznati i to? Bije, džoku moj. Ne treba meni niko voljeti, mene ko je god upoznao, voli me i dan danas. Ko me upoznao ovako lično. Pa, nemoj da misliš to. Da te Ne vole svi. mislim ja, ne mislim ja, to je tako. Ovo ne možeš biti da ne voliš. Nisam ja bio poznat prije TikToka, pa me svako volio. I vidiš da ja znam lijepo pričat i vidiš kako ja one najgore ukratim. Vidiš kako ti lijepo kulturno pričaš. Ja uopšte nisam najgora, nego ti mene ne vređaš, tako da nema potrebe ja da se ovde nešto pravim, da se svađam sa tom. Kad me uvrediš, ja ću se svađati i to je to. Ja sam takva. Ko priča sa mnom lepo, ja pričam lepo. Ali ja inače, sine, nikog ovde Niko ne mene vređam. ne može da ukroti, kao ni ja tebe, tako ni ti mene. Ja pričam onako kako vi pričate sa mnom. To je to. Ti si prema meni kulturan i to je to. Ej, jebi ga, Amerikan, dam, dren. Hoćeš da pravimo lažnu svađu kao većina ovdje, možemo da se svađamo, nije problem nikakav. Samo da ti kažem, nek se javi iko ovdje na ovom TikToku, da sam ja pravio s njim neke utaje, pičke, materne, ne, ovako ćemo, onako ćemo. Kad me nazovu ti TikTokeri, samo počnu ne da sere, ja kažem, ja vas samo mogu posavjetovati kako vi možete da ostvarite od tih 20-30 maraka koje vas zanimaju. Resto, nemojte me petljati. Pa nema potrebe kad i mene gleda mnogo ljudi, tako da ja nemam od Sanela isto nikakvu korist kao ni on od mene. Tako da iskreno kažete. Da ti kažem nešto, ovdje, tamo kod tebe, mene samo vređaju. Ne, niko te ne vređa ovde, niko. Ja sve Ej. mjutam ovde, apsolutno svi su na mjutu. Nije to to. Evo. Kako ti se zove cura? Arijana, Ari. Ok. Ajde. Aj, Vidimo čao. se, sve najbolje. Čao, čao.